реально пиздец. Да, нас в третьем метре какой-то. Да, нас здесь мы трабалы. Да, нам проблемы. Сейчас мне одна полинкучу хочу вам показать, сейчас мы ее направили и все. Опять не спосто бати. Були принти видео. Логин. Видите, что я блупринтер. Oh.
ali, ali. Imam pterodaktil, ja ga želim u sobu. Imam pterodaktil je ještu you
Да. Прямо довольно за эпизод. Опущено, что все это. Кстати, эпизоды тема дана про Матей и Малицу. Невероятно. Вот, Малаг. Слово Вальта знати. Вживаємо напиток за спавлювання. На жаль, не доповнені. Ото. Єдно стане не воді. Факі ма своє розлоги, зерне. І то, і то. Єр, єдно стане не воді. Але нема лежі, то не бітне. І да, єдино, що сам заборав, я до вам кажу. Želim samo da vam kažem, logika nemaj. Da, ako vam se ne sviđaju moji videi, možete vi da dislajkate ili samo odete samo u YouTube kanalu. Ako vam se sviđaju, subajte se, molim vas, lajkajte. Ako nije, da vam se sviđaju. Izgleda za terorakti u sebi, pa onda da idem u mnogi avanture. Inače, sada u ovom tu Art Survival i u ovom tu želim da budem uredan. Želim da postanem uredan, jer nekako, ja volim kad je čovjek uredan, to... To mi je ono, naj, što se rekao. Ovo je što mi radim, nisam gleda da se ovdje za završi. Mislim se da bude... Vam biti dosadno kako farmam i kako luk radim. Da vi znate kako me je bilo napalo. Baš zbog njih, zato što sam puno puta umirao. Ili umirao u igrici, da budem precizniji. Baš zato nisam htio te klipove da objavljujem, da se nisam htio. I to je to. Koliko god da traje ovaj video, nadam se da će vam se svidjeti. Sam čim završim tuk završava i to je to.
Naravno, će da izlaze rijetko kad, zato što sad baš želim da se potrudim u vezi škole, ovo pri kraju, a pri kraju znate ko je već ovo, a sad već znate nagovijest, ali želio bih da naša škola počne, iskreno, baš bih želio, ne znam zašto, možda zato što mi ne dostaje. Da ga se uglupio pametio. To je to. Još glava plafona da postavim kuće završeno. Vrata da postavim. Pa dobro. Screenshot i to bi bilo to od ove epizode do sljedeće pozdrav.